Jel očekujemo nekog? Ne da ja znam. Dobar dan, izvolite. Naravno, može, naravno. O, dobar dan, gospodo. Hvala vam što ste pustili jednog starog prodavca u vaš dom. Tu sam da vam ponudim svoje proizvode. A šta uopšte prodajete? O, pa svakakve čičapidže, koje kakve vragolije, razne kerefeke. Wow, kerefeke, ja bih da vidim. O, naravno, gospodo. Imam ovu predivnu staru čarobnu lampu. Dalje? Ako biste radije, ja imam i ovu sjajnu zvezdu Danicu. Dalje? Za one posebne kupce imam i ovu majmunsku šapu. Majmunsku šapu? Plišanog majmuna, naravno. Uzet ćemo to. Šta? Pipi, jesi li siguran? Da, imam baš dobar osjećaj u vezi ove šape. Bojim se da pitam koliko košta. Lik je nestao. Drži je u desnoj ruci i poželi glasno. Moraš poželeti nešto razumno i jasno. Šapa ispunjava želje, razumne želje. A gde je tu čar? Mislim da ne bismo trebali da... Želim da dobijem novo izdanje igrice koja je svuda rasprodato. Pipi! Pomerila se. Šta to znači? Ovo nam je bilo ispred vrata. Ne mogu da verujem. Uspelo je! Sad ja. Želim da budem najpopularniji na društvenim mrežama. Možda je Pipijeva želja bila samo slučajnost. Ma kakvi! Vidiš da se ništa loše neće desiti. Wow! Milijardu pratilaca! Zapravo se desilo! Ovo je nešto najbolje na svetu! Gudi, moraš i ti da poželiš nešto. Da, vidiš da je sjajno. Ma ne znam baš. I dalje imam neki loš osjećaj. Ma kakvi, evo vidi, samo je uzmeš. I kažeš, na primjer, želim da dobijem svoju omiljenu čokoladu. Auć, šta to bi? Pakovanje čokolade? Drugari, mislim da je to bila posljednja želja. Ali, otkud ova čokolada? Kao da je doletela kroz... I jeste! Pogledajte! Šta se dešava napolju? Izgleda da se prevrnuo neki kamion. Kamion čokolade. Ma to je neka slučajnost. Ne, šta je bilo? Deaktivirali su mi profil. Onih milijardu pratilaca su zapravo bili botovi i virusi. Telefon mi je mrtav. Jesam li vam rekao? Ma nešto ne valja. Ma, sve je to samo slučajnost, to je samo sve slučajno. Dragi korisniče, na vašu veliku žalost, svi serveri su prestali da nam rade, tako da su sve vaše igrice nepovratno obrisane. Primite ovaj paket kao naše izvinjenje. Ne! Pipi, pazi šta želiš, možda ti se i ostvari. Koji su vaši planovi ovog strašnog oktobra? Pišite nam u komentarima, a pogledajte i naš prethodni video i vidimo se u sljedećoj epizodi našeg serijala Pipi, Gudi i Ćuri Show.